ćao društvo, ovako. Svima nam u suštini ume da bude problem to vreme za pripremu obaka. Evo ovako, a može. Vreme za pripremu obroka. Šta to znači? To znači, evo, završio sam trening, hoću da jedem kvalitetno i za 20 minuta moram da sam na poslu. Što znači da imam nekih 5 do 10 minuta da pripremim svoj obrok. Ja sam našao način kako da za 6 minuta pripremimo visokoproteinski obrok, koji je dobar posle treninga i prost i jednostavan da se spremi. Pa tako da stavit ćemo štopericu i merimo 6 minuta. Uključili smo tamo tigan da se greje. Treba nam vagica, treba nam grčki jogurt, tela, sir, med, kikiriki, putak, protein, vangla, kašika i ovo od biksera što može da nam pomogne da zamuka. I naravno orašasti pod. Tako da krećemo za 3, 2, 1, odmah. Znači potrebno nam je 25 grama lešnika, odmah ćemo da stavimo to na vagicu. 25 grama, ok, 28, ne, strašno. Merit ćemo vagicu i uzet ćemo da iseckamo sve to malo sitno. Kada to iseckamo, onako fino da bude, ubacit ćemo tigan i pustit ćemo ga da se malo proprži, da se propeče. Tigan smo stavili na tihu vatru i namazali smo ga maslinovim uljem. Tako da, sve što je potrebno jeste da se ovo lepo usitni. Ej, kaži šta ti treba. Za 6 minuta. Za 6 minuta ću da završim. I još ako ti vrši neko pritisak sa strane, kao što su majke i sestre, vrlo lako može se desiti da požuriš. Op, op, i hvatamo činiju. U činiju stavljamo ostale sastojke. Znači, ide sledeće. Grčki jogurt. 400 grama. Ovdje imam 200, znači treba će još 200. Tako da ću da pokupim. Inače, ovo je za dvoje. Tako da, može i jedan ako je baš gladan da pojede. Ga. Jer to grčki jogurt je ubačen. Sljedeći je elasir. Elasir nam ide nekih 100 grama. Elasir je bogat proteinima, skoro i kao grčki jogurt. Tako da i malo je čvršći, tako da će onda u kombinaciju s ovim i vjerovatno sa vodom da da sjajnu strukturu, gustu, kremastu, slatku. Tako, promešamo, ok. Idemo da ubacimo 20 grama meda, što će da pojača naš unos ugljenih hidrata. Op, da mu da sladak smak. Ubacili smo ugljeni, ovaj bož ugljeni hidrati da med. To su šećeri koji su dobri za naše telo nakon treninga. Sljedeće je voda, 30 ml vode. 30 ml vode. Op. Op. Tako. I sve to lepo promešamo zajedno. Tako.
A ja sam kao uzeo ovu. Da mešam, a ne koristim. I na kraju ide, to jest ne, na kraju ide pretposlednji sastojak whey protein Divine Nutrition i na kraju ide kikiriki puter. Jedna ozbiljna kašika kikiriki putera. Pet minuta i 15 sekundi je prošlo. Eto, lepo da izmešamo sad. Naravno, sklonimo se ove vage, vaga je nebitna. Op, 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 op. Lepo da promešamo ovaj visokoproteinski obrok, može čak da se jede iz 3 puta, 2 dana, kako po bude rešio da klopa. U svakom slučaju zdravije, brzo da se spremi, ide nekoliko sastojaka, svi su dobri po naše zdravlje, što je najbitnije. To je to. Šta kažem? I ubaci pečen lešnik, badem, badem i orah. Ovaj jogurt. I to je to. 6 minuta i 46 sekundi. Malo sam omašio. Tako da za 6 minuta imamo kvalitetan obrok. Sladak obrok. Govori sad kiša, obradovat će se. I odličan obrok za posle treninga. Ja sad klopam, a vi, ako niste, subscribeujte se na moj kanal, udarite like, ostavite mi pitanje u komentaru i vidimo se u narednom videu. Pozdrav!